Ovo je priča o čoveku kome se divila cela čaršija, o legendi beogradskog asfalta. Ovo je priča o Đorđu Božoviću Giški. Te 1991. godine svima se rađaju velike ideje. Po mom mišljenju, Vuk Drašković sanja nove izbore jer veruje da će sada pobediti sigurno. Beli Matić počinje gradnju tržnog centra u Borči, Giška otvara firmu Export-Import koja je imala za cilj, odnosno imao je ideju da se bavi izvozom razne robe na relaciji Amerika-Srbija. I ta firma se zvala Sloga. Po mom mišljenju i Beli Matić, a i Đorđe Božović Giška su maštali da će uz pomoć Vuka Draškovića, za koga su verovali da će sigurno pobediti na sledećim izborima, uđu u neke legalne tokove poslova i da će postati možda najmoćniji poslovni ljudi u Srbiji. Bez obzira što mnogi kažu da Gišku nije zanimao novac, ne znam iz kog je onda on razloga uopšte ulazio u ovu priču, bez obzira što je veliki patriota, kako mnogi kažu koji ga znaju, najvjerovatnije da je imao neku svoju ideju tog tipa. Na kraju krajeva počinje svako da mašta neku svoju priču. U jednom trenutku, dok je Drašković bio 100% ubeđen da postaje predsjednik Srbije, Beli je fasciniran i preokupiran stvaranjem nekakve srpske vojske koja treba da nasledi JNA i malte ne sav svoj kapital ulaže u nekakvu infrastrukturu koja će biti kamen temeljac nove srpske vojske. A za komandanta vidi ni manje ni više nego lično Gišku, jer ga smatra najhrabrijim čovekom u Srbiji. Beli i on su doneli odluku iz potrebe da se zaštiti taj narod, u to vreme skoro nezaštićen na teritorijama gde su živjeli Srbi. Doneli su odluku da nešto učine i da formiraju srpsku gardu. Nije njih u tome mogao da spreči ni Vuk, ni niko. To je bila njihova odluka. Mogli su, naravno, mogla je država da ih spreči. Jednostavno, ne možeš ti stvaraš gardu, stvaraš treninge, stvaraš kamp za obuku i tako dalje, šta radiš tu? Bilo je tu i oružja, razne vrste uvežbavanja i svega ostalog. Jednostavno, oni su doneli tu odluku. Beli je više učestvovao u iznalaženju novca i finansiranju svega toga. Uložio je mnogo novca u gardu, da ih opremi i sve ostalo što treba, dok se Giška kao neko ko je po stasu i onako po njegovom ponašanju, njegovoj sigurnosti, kako je nastupao, podsjećao na Karađorđa, malte ne. I onda Giška kad se pojavio gore, kad su oni to odlučili, prirodno je bilo da Giška preuzme taj vojni deo, organizacije, obuke i tako dalje, što je i radio. I upravo posle jednog mitinga koji se desio u Nišu 4. juna, Beli Matić predlaže Vuku Draškoviću stvaranje srpske vojske, odnosno srpske garde, a da komandant bude Giška. I Vuk Drašković je to prihvatio. Tako da taj 4. jun 1991. godine je zapravo datum formiranja srpske garde. Jer svi su se složili da je potrebna jednonacionalna srpska vojska. Naravno, u julu mesecu, odmah mesec dana posle toga, u Sloveniji izbijaju prvi ratni vojni sukobi, počinje rat između JNA i slovenačke teritorijalne odbrane, a ubrzo posle toga počinje i rat između policije srpske nacionalnosti u Hrvatskoj sa hrvatskom policijom i stvara se SAO Krajina. Šta se dešava sa onom srpskom gardom koja je u formiranju? 100 ljudi koji su se okupili oko Giške i oko Belog odlazi u Baranju kako bi obezbedili baranjskim žeteocima da prikupe svoju letinu kako bi je prebacili u Srbiju, da bi ona kasnije putem drugih kanala išla srpskom narodu u Krajini i u Hrvatskoj. Tamo zapravo gde je potrebna. To obezbeđivanje, prikupljanje letine u julu mesecu, to je faktički bio prvi zadatak srpske garde.
Oni su se sa tog zadatka vratili u jednom velikom ratničkom raspoloženju, nadahnuti velikim nacionalizmom, međutim bili su dosta razočarani u JNA. Jer JNA je na sve moguće načine pokušavala da spreči ulazak većeg broja tih srpskih dobrovoljaca na teritoriji Hrvatske. I oni su počeli da doživljavaju JNA kao neprijateljsku vojsku. Po mom ubeđenju, tog leta, Đorđe Božović Giška je bio u jednoj depresivnoj i u jednoj mračnoj fazi. Pre svega, imao je puno kontakata sa ljudima iz državne bezbednosti. Oni su ga kontaktirali i ubeđivali su ga da taj njihov patriotski zanos treba da se odvija sve u okviru teritorijalne odbrane Jugoslavije, odnosno JNA. Takođe je imao i kontakt, prema priči Borisa Petkova, i sa Željkom Ražnjatovićem Arkanom, koji je Đorđu Božoviću Giški predložio da stvore zajedničku srpsku dobrovoljačku gardu. Međutim, Giška je taj predlog odbio jer je smatrao da je Arkan otvoreno radio za državnu bezbednost Republike Srbije i za srpsku policiju. Na nekakvom sastanku SPO-a koji se održao u Domu omladine u Beogradu, tamo je Giška predložio da se održi formiranje udarnog šumadijskog bataljona koji će se oformiti u Takovu 4. avgusta. Ovu priču je ispričao Boris Petkov, Milanu Lopušini i nekim drugim piscima koji su kasnije pisali i knjige na tu temu. Sada, da li je to tačno ili nije, ja ne znam. Ali pokazivanju samog Borisa Petkova, Arkan je Giški ponudio jako korektan predlog, međutim, kako i sam Petkov kaže, Giška je to odbio iz sujete. I posle sastanka sa Arkanom, on je još više odlučio da je formiranje srpske garde itekako potrebno, jer kako je rekao Borisu Petkovu i Belom, ja slobodno mogu nazvati tu Arkanovu gardu i njegov predlog komunističkom gardom, koja se ništa ne bi razlikovala od JNA, možda bi čak bila i gora. Sada, po njegovom predlogu, Beli Matić je odlučio da se oformi srpska garda koja će biti u sastavu SPO-a, da se oforme kampovi za obuku i za prijavu dobrovoljaca. Beli Matić, posle ovog razgovora sa Giškom, naručuje u Jumku 17.000 uniformi, koje su bile potrebne za njegovu gardu. Šta se dalje dešava? Otvaraju 10 kampova za obuku srpske garde i za prijavu novih dobrovoljaca. Po nekakvim nezvaničnim izvorima, kroz te kampove obuku je prošlo 40.000 dobrovoljaca, a da se prijavilo još 60.000 ljudi koji su zainteresovani da prođu obuku. To je zaista jedan veliki broj. I kada su spiskove sa dobrovoljcima odneli komandantu teritorijalne odbrane Beograda, generali su bili u šoku. Odmah su pozvali Miloševića i po izjavama nekih tadašnjih savremenika Milošević je bio u panici. Odmah je sazvao smotru teritorijalne odbrane prvo Banata, a kasnije je išao od regiona do regiona, kako bi pokazao moć teritorijalne odbrane. Sada, šta se dešava? I pored toga, na Košutnjaku, na Borskom jezeru, na Fruškoj gori i na još nekim mestima, tamo po Šumadiji, na Ravnoj gori, održavaju se kampovi za obuku dobrovoljaca srpske garde. Vojska je malte ne tražila da se taj čin proglasi terorističkim aktom i da svi oni koji prođu tu obuku budu osuđeni na kaznu zatvora. Zato što se odvija bez nadležnosti školovanih oficira i nije pod kontrolom teritorijalne odbrane. Sada,
Informacije o svemu tome dobili su i Giška, a i Beli. Međutim, oni ne odustaju. Ubeđeni su da mogu stvoriti vojnu formaciju koja će brojiti 40.000 vojnika najmanje, dobro naoružanih, i da će to biti okosnica nove srpske vojske. Računali su da će se i JNA raspasti i da će kompletno naoružanje bivše JNA pripasti ovoj vojnoj formaciji. Sa tim ubeđenjem odlučili su da 4. avgusta 1991. godine u Takovu oforme udarni bataljon Srpske garde koji će se zvati Tanasko Rajić i koji će biti glavni udarni bataljon za Šumadiju. I po nekakvim njihovim procenama, ukupan broj te jedinice trebao je da broji oko 7.000 ljudi. Sada, sve je to zakazano za 4. avgust, ali do 4. avgusta dešavaju se još neke stvari. Pre svega, 2. avgusta na dan Svetog Ilije, dok je Giška bio u poseti Brani Šaranoviću u njegovom kasinu Slavija, policija vrši raciju sa ni manje ni više nego pokazivanju tadašnjih funkcionera SPO-a, a i samog Giške, radi raciju sa nekoliko stotina specijalaca, koja je imala navodno za cilj da ubiju Gišku. I kada je policija upala u hotel Slavija, Giška je iskočio sa drugog sprata. Tamo mu je na stolu ostala torba u kojoj se nalazio njegov pištolj, kao i američki pasoš sa njegovim pravim imenom i prezimenom. Giška je iskočio sa drugog sprata, pao je, kako kaže, na neke šipke, bio je siguran da će poginuti posle tog pada, ali je preživeo zahvaljujući svojoj fizičkoj snazi i, kako kaže, štitio me sam Sveti Ilija. Onda sam, kaže, ja ustao, otrčao sam u suprotnu ulicu koja je bila preko puta hotela Slavija, trčao sam nekih par stotina metara i sakrio sam se ispod jednog kamiona i držao sam se rukama i nogama za šasiju kamiona. Možete da zamislite, Giška je proveo celu noć držeći se za kamion, onako lebdeći u vazduhu. Kamion je naravno bio parkiran, a policajci su psima tražili i pretraživali teren, ali nisu naišli na Gišku jer je navodno jedna gospođa šetala pudlice, tu pored kamiona prošla je i oni psi koji su tražili Gišku počeli su da idu za ovim pudlicama i tako, kaže Giška, spasao me je sam Sveti Ilija što je poslao ovu gospođu sa pudlicama. To je bilo 2. avgusta. Posle toga on je proveo dan u kući kod Joce Otaševića, a odmah sutra dan, 3. avgusta, počela je priprema za odlazak u Takovo kako bi se zvanično postrojila Srpska garda koja je već oformljena i kako bi prvi put komandant ove garde, Đorđe Božović Giška, izneo planove ove jedinice pred svojom vojskom. I to se desilo tačno u podne 4. avgusta u Takovu. Pomoz Bog, braćo gardisti i svi braćo i sestre Srbi i Srpkinje. U ovom trenutku koji je za mene jedan mnogo značajan trenutak i koji je za celu Srbiju i za sve što je ponosito i dostojanstveno i demokratsko u celoj Srbadiji, ja želim najtoplije hrišćanski, pravoslavno-srpski da vam se zahvalim što ste se odazvali u ovom broju, u ovo teško vreme kada se za ovo predviđa 60 dana zatvora i kada nam olinjali i istrošeni i ideološki prevaziđeni generali Josipa Broza prete i zabranjuju pravo na naš srpski patriotizam i na srpsko ratničko dostojanstvo. Ja vam se, braćo Šumadinci, braćo Čačani, Milanovčani i Kučani, najtoplije vam se zahvaljujem i na vas se ponosim i divim vam se. Želeo bih prvo da danas zvanično počnemo sa našim pozdravom garde koji će glasiti ovako. Ja kao privremeni komandant garde ću viknuti: Bog čuva Srbiju,
a cela garda će iz svih grla gromoglasno odgovoriti živela Srbija i to ćemo tako 3 puta ponoviti. Garda mirno! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Iste večeri kada su se vratili za Beograd, ubijen je i Beli Matić. Na njegovoj sahrani govorili su Giška i mnogi poznati saborci Belog Matića i njegovi prijatelji. Između ostalih Brana Mićunović, Dugi Lajinović, Vuk Drašković i mnogi drugi. Beli je sahranjen na centralnom groblju u Beogradu. Govor je držao Giška, vrlo emotivan i bio je jako potresen zbog ove situacije. Prosto nije mogao da prihvati da je njegov najbolji drug iz detinjstva mrtav. Zakleo se i na osvetu. Prozvao je mnoge političke lidere, rekao je ja bih sada sve pobio, ali ja ipak ne mogu da ubijem Srbiju. Šta je po tim mislio Giška, to je samo on znao. Na osnovu njegovog govora, koji je držao da sahrani Belog Matića, vidi se da je čovek u teškoj depresiji. Takođe je svojoj majci i sestri govorio da one ne smeju pustiti ni suzu za njim kad pogine, maltene nagoveštavajući svoju smrt, jer kako kaže, za junakom se ne plače. One treba da se vesele i sa veseljem da ga isprate na onaj svet. Zato što je poginuo u odbrani srpskog naroda. I takođe je zatražio da ga sahrane bar na neko vreme pored njegovog najboljeg druga Belog, na centralnom groblju. Nakon ovih razgovora sa svojim najbližima, Giška je otišao na ratište u Gospiću sa svojom gardom, kao komandant srpske garde. Giški je savjetovano da ne ide i da možda je najbolje za njega da napusti zemlju. Međutim, nema šanse. To nije dolazilo u obzir. To je bilo početkom septembra meseca 1991. godine. Sam dolazak ove jedinice na Gospićko ratište bio je jako problematičan za srpsku gardu. Zato što su oficiri JNA, uključujući i samog Ratka Mladića, govorili da nestručna vojska koju predvode neškolovani oficiri samo smeta armiji u izvršenju njihovih zadataka. Tako da su rekli da bi ovi ljudi bili najkorisniji za kompletne ratne operacije ako se vrate odakle su i došli, jer su totalno smetnja zbog svoje nestručnosti. I imenom i prezimenom su prozvali i Gišku i Dugog Lajinovića i sve njihove komandante. Rekli su da su oni totalno vojno neobrazovani. Sada, Giška najverovatnije, verujući u nekakve više sile i verujući da je njegova jedinica ipak obučena, ne znam po kom osnovu, s obzirom da nije služio ni vojsku, nema nikakvo stručno znanje o armiji i o ratovanju, on sada predvodi neke ratne operacije. Najveći problem je bio taj neobučenost. Ne može neko, u svo poštovanje, ne može neko ko nije prošao vojne škole, ne može neko ko nije završio akademiju da predvodi jednu vojnu formaciju. Nije to tek tako. To je možda moglo u nekadašnja stara vremena. Zna se šta je taktika, zna se kako se vodi rat, zna se ko to treba da radi. Zbog toga postoji srednja vojna škola, postoji akademija, postojalo je služenje vojnog roka, koju bi ja vrlo predložio 6 meseci minimum, i to za sve. Neizostavno. Našao bi način da odsluži taj deo vojnog roka od 6 meseci, gde treba da prođe kompletnu svu obuku. Pa možda nisi utreniran, ali ono što jednom nauči, što se teško zaboravlja. I da bi se izbegao, kako je vojska rekla, masakr ove jedinice, vojska je odlučila da pomogne gardi, koja je u tom trenutku imala nekih 150 vojnika na tom ratištu, u sastavu jedne čete. Odlučili su da pomognu gardi sa oko 400 vojnika i sa 4 tenka. I prve operacije su počele još 7. septembra. Vođene su neke borbe. Po nekakvim kazivanjima, kako je Giška govorio, srpska garda je u tim prvim ratnim operacijama eliminisala oko 60 neprijateljskih vojnika. Međutim,
Već 10. septembra oni imaju i prve gubitke, gine im jedan momak iz Kruševca, a kasnije jedan iz Niša. I tu je sada Giška pao u još veću depresiju, rekao je, eto šta ću reći njihovim roditeljima. Ne znam šta je Giška očekivao, u ratu se gine, ne znam kako to možete da pucate tamo na nekog, a oni na vas i da očekujete da niko ne pogine. To je, mislim, totalno nemoguće. E sada, šta se dešava dalje? Došao je i 15. septembar. Donešena je odluka od strane JNA da se napadne Gospić kako bi se zauzeo grad. I otpočela je velika borba u kojoj je, naravno, po odluci samog Giške, a pretpostavljam u dogovoru sa JNA, učestvovala i srpska garda. 15. septembra Giška je bio i kum na krštenju jednog svog vojnika i nije mi jasno da jedan komandant koji planira vojnu operaciju odlučuje samo sat vremena pre početka operacije da prisustvuje kao kum u crkvi krštenju svog vojnika. Previše nekako mešanje religije i vojnih zadataka. To mi se nikako ne uklapa. Totalno apsurdna priča. On izlazi iz crkve i faktički posle kume, nek ti je sa srećom, uzima mitraljez i kreće u borbu. Otpočela je ta borba, trajala je nekoliko sati i po izjavi mnogih njegovih prijatelja, oni tvrde da je metak došao sa strane koju su kontrolisali Hrvati i da je ubijen snajperskim metkom. Dok neki ljudi tvrde da je Giška ubijen maltene s leđa iz jedne kuće snajperskim metkom koja je bila pod kontrolom srpske vojske. Takođe, mnogi pričaju da je Giška imao pancir na sebi i da je ubijen ispod leve miške, što nije tačno. Giška nije imao pancir na sebi, on je ubijen jednim metkom u grudi, a na leđima je bila velika izlazna rana, zato što je izlazna rana od metka mnogo veća nego ulazna. I te priče da je ubijen metkom s leđa i da je to pucano sa te kuće, pa je zbog toga metak napravio veliku ulaznu ranu, to je apsolutno sa balističke tačke gledišta nemoguće. Ono što ja znam o tome, znam kao i svi ostali, kad se to dogodilo, takođe to se takvom brzinom pronela vest ubijenja Giška. I sad znate šta, tu postoje razne teorije zavere, obzirom na sve okolnosti koje su pratile njega, njegovo delovanje, učešće u svemu tome. Razne teorije zavere, te ne znam, ubili su ga s leđa, te ne znam, služba ga je ubila, država, te je u borbi. Sve su to priče. Priče koje nisu potkrepljene dokazima. Ja bih voleo da znam i mnogi ljudi bi voleli da znaju, na kraju krajeva meni je žao tog čoveka. Podružili smo se, poznavali smo se, sedeli smo toliko puta. Ja bih voleo da znam, ali da imamo zaista, da imamo dokaze kako se to dogodilo, na koji način. Međutim, sve se svelo i ostalo na pričama. Ne znam, to je bilo ovako, ne znam, bilo onako. Međutim, niko još ne postoji pouzdano sa činjenicama može da dokaže na koji se način i šta se dogodilo. Te priče da je on svratio u neki šljivik, da uzme šljive i tako dalje, poznavajući Gišku, tvrdim odgovorno da to nije moglo da se dogodi. Pa taj čovjek ne bi svratio ni u tuđi voćnjak, ni u malinjak, ni u kakvim okolnostima, da ubere šljivu ili da ubere malinu ili krušku, da se ne javi tom domaćinu i da ga ne pita da li dozvoljava da ubere tu krušku, šljivu ili malinu. Ja ne verujem, poznavajući ga, ali sam siguran da Giška ne bi bio toliko neoprezan, pogotovo u ratu, da tako se izdvoji, da tako ode i da bude nekome laka meta, pogotovo on sa svojom kompulencijom i ne verujem ja u to. Pretpostavljam da ti teoretičari zavere koji pričaju da je navodno Gišku ubila JNA ili državna bezbednost, odnosno vlast koja je ubila i Belog, jer su oni verovali da je vlast ubila Belog, odlučila da likvidira i komandanta srpske garde. I šta su oni uradili? Oni su prvo zvali helikopter vojske Jugoslavije da dođe po Giškino telo kako bi ga prebacili za Beograd. Međutim,
Vojska je javila da oni sada ne mogu da daju u tom trenutku helikopter, jer je helikopter potreban za prebacivanje ranjenika. A da tek posle nekoliko dana mogu da prebace Gišku sa nekim drugim helikopterom. Šta se sada dešava? Pripadnici garde su hteli da Gišku baš tog dana prebace za Beograd, jer je odmah sutra dan njegov rođendan. On je poginuo 15. septembra, a 16. septembra je trebao da bude njegov 36. rođendan. I šta se sada dešava? Kada je Giška pao, pogođen posle tog hica, njegovi saborci su ga odneli do ambulante, nadajući se da ima spasa za Gišku, međutim on je posle nekoliko minuta izdahnuo. Doktorka koja ga je pregledala, koja je inače patolog kliničkog bolničkog centra Zvezdara, ustanovila je smrt i rekla je da je Giška stradao tako što ga je metak pogodio spreda u levu stranu grudi i da je izašao na leđa. O nekakvoj priči da je Giška pogođen s leđa nema nikakve teorije po njenoj priči. I ona je izdala samo papir da je Giška poginuo na ratištu. Na osnovu tog papira pripadnici garde su tražili od vojske helikopter kako bi Gišku prebacili za Beograd. Međutim, vojska je rekla da oni nemaju veze sa srpskom gardom, jer ih na kraju krajeva oni nisu ni doveli na Gospićko ratište i da se obrate mrtvozorniku ili bolnici koja je nadležna za to područje, što je garda i uradila. Ta bolnica koja je bila nadležna za taj rejon dodelila je jedan sanitet koji je Gišku 16. septembra prebacio za Beograd i porodica je platila prenos njegovog tela od Gospića do Beograda, 2500 maraka. Tu se vidi da jednostavno država apsolutno nije tretirala gardu kao nešto što je u okviru države, jer onaj ko pogine na frontu, on se vraća o trošku države sa svim vojnim počastima. Međutim, to se kod Giške nije desilo. Po dolasku za Beograd došli su negde oko 20 časova. Giška je odmah tog 16. septembra bio stavljen u dnevni boravak i došao je ogroman broj njegovih prijatelja i komšija. Nekoliko hiljada ljudi je iz Beograda i okoline došlo kako bi se oprostilo od mrtvog Giške. 18. septembra je bila sahrana u 12 časova na centralnom groblju u Beogradu. I Giška je u prisustvu 15.000 ljudi, kako je rečeno tada u štampi, sahranjen pored svog druga iz detinjstva Belog Matića. Pre svega, sve ovo vreme sam pričao o čoveku koga mnogi smatraju herojem, maltene Hajduk Veljkom 20. veka u Srbiji. Mnogi ga smatraju vitezom sa Voždovca, mnogi ga smatraju šefom beogradskog podzemlja koji je u jednom periodu vladao ovim gradom, odnosno podzemljem. Mnogi ga smatraju čovekom koji je zalutao u tu priču kriminala, jer nije bio za kriminal zato što je bio predobar čovek. Imao je veliko srce i dobru dušu. Tako bar govore svi sa Voždovca. Takođe kažu da nije izvršio nikakvo kriminalno delo ovde u Srbiji. Međutim, ja se ne slažem. On je imao 2 dokazana ranjavanja, odnosno pokušaja ubistva u Beogradu. Zar to nije krivično delo? Mislim da je ovaj čovjek stvarno zalutao u priču kriminala. On je bio dobar đak i trebao je da se drži škole i da je završio taj DIF koji mu je dobro išao. Najverovatnije bi bio dobar profesor fizičke kulture, kao i njegov školski drug Buda. I svi bi sada govorili kako je eto Giška ove godine otišao u penziju i bio bi živ. Sedeo bi u kafani gde se okuplja celo to njegovo društvo kod profe i pričali bi priče od Kulina Bana i dobrih dana. I kako se nekada živelo na Voždovcu, koji više sada ne postoji, i igrali bi domine i remi. Međutim, Giške više nema. On je 2017. godine otišao i sa centralnog groblja, nije više ni na Voždovcu. Njegov veliki prijatelj Brana Mićunović prebacio ga je u rodno selo njegovog oca i on je sahranjen na groblju Martinika
pored Podgorice 2017. godine i tamo sada počiva pored svoga pokojnog oca. Sada, da li je ovaj čovek mogao da bude živ i pored toga što nije završio DIF? Mogao je, da je policija samo ispravno postupila. Onog trenutka kada je ovaj čovek 1990. godine došao iz Italije posle 6-godišnjeg zatvora, trebao je odmah da bude uhapšen zbog krivičnog dela ubistva u pokušaju Ranka Rubežića, za koje je zaprećena kazna od 5 do 15 godina. I da je dobio najmanju kaznu, on je do 95. godine trebao da bude u zatvoru. Ne bi se bavio ni politikom, ne bi se bavio nikakvom srpskom gardom, nikakvim ratovanjem, bavio bi se posle izlaska iz zatvora možda kriminalom, možda biznisom, to je sada diskutabilno, jer mnogi njegovi prijatelji ili su ugledni biznismeni, ili se i dalje bave nekim sitnim kriminalom, imaju višedecenijske robije, ali su živi. Giška je uradio najveću glupost. Posle 6 godina, kada ne zna šta se dešava, ne samo u zemlji, nego i u komšiluku i u društvu, sve se promenilo, drugačije se razmišlja. Najveća je glupost upustiti se u politiku. A došli su neki novi, opasniji vukovi koji vas gledaju kao ovčice. I ovo jagnje od čoveka zapravo je samo bio lak plen nekim vukovima, koji su ga iskoristili da oko sebe okupe desetine hiljada ljudi, jer ovaj čovek je bio veliki magnet da okupi oko sebe veliki broj mladih ljudi koji su kasnije otišli u neke druge paravojne jedinice, jer srpska garda se posle Giškine smrti raspala na nekoliko delova. I zahvaljujući magnetizmu ovog čoveka, koji je probudio nekakav možda lažni patriotizam u mnogim mladim ljudima, ti mladi ljudi su završili pod zemljom ili su možda doživotni invalidi sa doživotnim traumama. Niko od ovih ljudi o Giški ne priča ništa ružno, nemam ružno ništa da kažem ni ja. Osim to što ću pokušati da ga citiram, jer Giška je par puta rekao u knjigama koje su pisane o njemu: radite sve u životu što je časno i pošteno, jer kriminal se ne isplati. I on je jednom čak za sebe i rekao: možda bi se ja kandidovao za nekog narodnog poslanika da nemam 11,5 godina robije. I kao tako žigosan, sramota me da uđem u Narodnu skupštinu ili bilo gde, a siguran sam da bih imao bar nekoliko desetina hiljada glasova. I sigurno da bi imao, jer ako je skupio 60.000 potpisa za dobrovoljni odlazak na ratište, garantujem da bi ovaj čovek svojim magnetizmom imao bar 100.000 glasova, da je recimo bio neki profesor i da je počeo da se bavi politikom. Jer Giška je zaista bio jedan inteligentan čovek, preveliki emotivac i mislim da su ga u vihoru rata zapravo ubile njegove emocije. Po meni, Giška je promašio ceo svoj život onog trenutka kada je odlučio da više neće da ide u 12. gimnaziju i kada je odlučio da jako mlad ode sa nekim već proverenim kriminalcima na neke šljake u inostranstvu. Ekskurzije sa takvim ljudima vode samo u zatvor i u put bez povratka. Zato, dragi prijatelji, svima vama kojima je ovaj čovek idol, stavite prst na čelo i kažite sami sebi da li vredi biti urbana legenda i otići sa ovoga sveta u 35. godini. To su sada najlepše godine za početak života, a ne za odlazak na onaj svet. I zato poslušajte Giškine reči. Nemojte se baviti kriminalom, jer kriminal se ne isplati. A još manje politikom, jer politika je kurva. Dragi prijatelji, vidimo se u sledećoj epizodi Zločina i senki.